Ja ne znaš prela to kaj ljude. Hvala, hvala puno. Reci mi, vas si navikla komplimente, naravno. Reci mi, koliko ti je fizički izgled pomogao tvoj odnos u karijeri? Pa ja smatram da u karijeri nekako sve treba da bude onako ceo paket i da je jako bitno i pevanje i fizički izgled i da nekako onako sve to treba da se poklopi i što se kaže da se sklope sve kockice. A da li smatraš da recimo nisi toliko atraktivna kao što očigledno jesi da bi bilo toliko uspešna? Nisam te tačno razumela, kako misliš da ni... Malo manje je lepa, ne. Da li bi bila voliko uspešna? Samo na osnovu talenta ili je neophodna fizička lepota? Nekada nije dovoljno ni da ste lepi, ni da lepo pevate da bi uspeli. Prosto treba da ste rođeni pod nekom srećnom zvezdom, a ja izgleda jesam. Tako da je to. Da se vratim ovaj kod početke. Na kod početke ima mentor Kidova Zorica Brunsvi. Kako je uspomeni neki savjet, pamtiš od nje? Iskreno, ja sam bila jako mlada pa sam malo i zaboravila tačno šta mi je govorila, ali u suštini uvek je bila moja podrška da vežbam, da pevam, da uvek budem u nekoj meri smerna i kulturna i da uvek snimam dobre pesme. Toga se iskreno sećam, ne nešto preterano detalja, ali svakako hvala joj na svemu što mi je u tom trenutku prožila, mnogo mi je značila njena podrška. Kako pamtiš onaj moment kad si ti kao klinka otvorila njen koncert spektakularne arene? Imala si možda 15 godina? To je nešto najlepše u mom životu, mislim, jedna od najlepših stvari koja se meni desila i ja se nadam, ako Bog da, da ću ja jednog dana dočekati da pevam tako na svom koncertu solističkom. Iskreno, tada u tom trenutku sam osetila ogromnu želju da bih ja to tako želela jednog dana. Lepo je, sada smo dočekali tih koncerta, evo ide sezona, Prijovićke za Kazla Trijere, Milica Pavlović, te ima lepo koncert. Svaka čast, pre svega svima njima želim da čestitam i da podržim moju dragu Aleksandru Prijović koja tek treba da održi tri koncerta. Jako mi je drago zbog nje, čak sam i suzu pustila kad sam videla da je zakazala i treću arenu. Stvarno mi je drago jer mogu da zamislim samo koliko je to velika radost i sreća i daj Bože da ja u životu tako nešto doživim. Hoćeš sigurno, hoćeš. E sad, tvoj najveći hit, Žena Sufrana, u originalu je Tavala Galena, Fenomenale. Da. Ne znam da li si izgledala da ona na tenom koncertu pevala Fenomenale, nisi li videla? Jesam, videla sam na, kada je bila gost kod Teja Tirovića, ako na to misliš da je pevala Fenomenale, ni ceo Taš je pevao na srpskom Ženu od Sultana. Stvarno sam bila presrećna i to me je naravno isto rasplakalo, jer sve što je vezano eto za muziku, karijeru i velike uspehe, ja pustim suzu na tako nešto, od sreće naravno. A jesi li ti imala ideju da sarađuješ možda s nekom Bugarkom, s nekom bugarskom pevačicom na duetu, tako što je Teja snimila Abrakadabra s Galenom? Ja bih volela, mislim nije... Naravno, ako je dobra pesma, to nikada nije odmet. Da. Reci mi, moram te pitam sad ovako i neke druge stvari, ne vezane samo za tebe. Od svih bruja ono Instagram verifikaciji, da su kupile mnoge ličnosti. Koje ti je mišljenje to o tome što je ljudima stalo do one plave kvačice? Pa iskreno, ne znam, ja mislim da nema nikakvog smisla za te kupljene verifikacije. Da kažem, ja sam verifikaciju još odavno dobila, obzirom da se bavim muzikom, da sam javna ličnost, naravno verifikovali su mi profil bez ikakvih problema, ali što se tiče kupovine verifikacije, ja se sa time ne slažem i to mi se ne dopada, to je jedino što mogu da kažem. Da, slažem se. Reci mi, oni klipi si ti objavila, momci u šleperu pevaju tvoju pesmu, reci nam kako je došlo od toga. Na šlep službi? Da. Pa ja inače te momke poznajem ovako privatno, oni su... moji prijatelji ovako privatno, ali oni su, njima se pokvario auto i oni su šlep službom došli u grad i svaka im čast na tom i onda kada su vidjeli mene u auto, oni su pustili južnu prugu, moj cover koji ja pevam i slušali i onako izašli iz auto pevali. Mene to iskreno oduševilo i ulepšilo mi veče, pa sam snimila i okučila na svoj Instagram. Reci mi, da li ti smeta popularnost, da li ti prija, kako se boriš? Ne smetam i zašto, mislim da mi smeta, ne bi se ni bavila ovih poslom. Zaista mi prija i ja uživam u svemu tome. Nekada se svi mi umorimo od ljudi, od posla, od putovanja i svega, ali dobro, prosto, to je sve deo posla i hvala Bogu da radim ono što volim. Dobro, moji koleginici priznala nedavno kad si nastupala na Ušću da si zaljubljena, da si u Bersu, tako? Tako je, da. Ali tom dečku smeta svoj karijer, obratno nije iz javnog svetišta. Nije iz javnog sveta, ali ne smeta mu, zaista on je moja velika podrška u svemu ovome i hvala mu na tome. Lepo, reci mi, ti si ono što svi pričaju, kraljica Bakšiša. Jao. Da li se slažeš sa tom titulom? Pa ne znam, stvarno mislim da svi pevači u nekom trenutku uzimaju Bakšiš, ne znam zašto baš ja. Verovatno zato što je izašlo par nekih snimaka gde se baš ljudi, da kažem, otvorili, ali to...
apsolutno ne mora da znači da sam baš ja kraljica bakšiša, ali dobro. A reci nam onda suprotno, koji je najmanji honorar za koji si nastupala? Možda na početku karijere? Stvarno, ne znam, ali ne bih ni o tome da pričam iskreno, ni koji je najmanji, ni koji je najveći, mislim da nema nikakve ni poente, tako da bolje da ne pričamo, o parama ne. Dobro, pa da vidimo. Kao jedna jako, jako skromna devojka, uopšte ne zoveš obraženo. Pa i nisam. Kako ti priroda, kako je ti ja danas kad čuva se kamere, onda mi se svojom nebnom drugaricom u 4 zida? Pozitivna, nasmijana, luda, 24 sata se smijem, uglavnom, osim kada baš ima neki problem, tako da sa mnom se družiti je jako zanimljivo, ovo mogu ti reći. Dobro, da. Ne si svoje ili rasta, oba dueta su sjajne, s kojim je bilo lakše ili lepše? Joj, ja stvarno obojicu volim, možda se više privatno družim i viđam sa Stojanom, ali zaista su mi obe saradnje predivne, ja ne mogu da se odlučim jednog tete. Dobro, sada da li bi recimo svi bilo ove singlici i fljugici? Pa ja ne znam koliko se iskreno naši pravci muzički uklapaju, mislim... Pa dobro, možda bi mogla nešto inovati? Ne znam, ja nikada, ja kažem nikad ne reci nikad, ali ja ako je... je dobra u pesma u pitanju, nikad se ne zna sa kim može da ispane duet, tako da nikad ne reci nikad, to ću samo reći, nemam ništa protiv, svako ima neki svoj pravac kojim ide i to je to, ja sve podržavam. Kako ko misli da treba da radi, neka radi. I reci mi za kraj, kada ćeš nas obradovati novim pesmama ili možda albumom? Ja se nadam već u oktobru da će izaći nova pesma, obzirom da je već snimljena, u septembru idem da snimim spot, tako da ja se nadam već u oktobra da ide nova pesma. Što se albuma tiče, bit će sigurno, ali ne obećavam da će biti skorije. Da. Hvala, i vi takođe.